Gumball, čudesni svet! I da čita i to kaže lepo. Odgovoreno. Uči pigur. Mama, aj glumi tebe. A ja ne mogu više... Ne mogu da glumim, ona mrzim da glumim. A ja ne mogu više da ne mogu se nervirati. Opiju! Sad je to još bolje. Zdravo, da sam ljudja bebu. Šta? Da sam ljudja bebu. Jeste, skuvala se. Zdravko, gde si došao tog lika? Na internetu. Ja ne mogu više da se nerviram. Ko će čuvati? Ja ne mogu više da se nerviram. Ja ne mogu više, izvite, deca. Šta? Izvini, deca. Pa da, mama, ja ću ljuditi mog brata. Ne znaš? Pa da, mi smo glupi. Pa niste glupi, nema da pričate doko gluposti. Izvinite, možemo li se igrati, a nema da... Kaži nešto. Izvinite, ali molim te prestani. Pa da, baba, ja ću da pasim. A pa, ti će biti svi pauš, a ja mogu se driti. Ne, Sam si skidao ti pantaloni. ne. Skidao si... Op. Pa ja ne mogu se nervirati. Evo, čide i ja ti. Neću ja. Hoću. Aleksa, aj gađaj me sa. Aleksa. Gabuši! Aleksa, otvaraj. Kaži. Aleksa, gde se sakrio? Nema, ću operemo ruke. Ne, nije ovde. Kad ne mislim da ne mogu ništa. Aj, kaži nešto. Jabuka. Mama. Aleksa, pusti nas. Aj, kaži nešto. Kaži neću. Aplana. Kaži neću, Aleksa. Jolek. Pusti nas, Aleksa. Pusti nas, Aleksa. Aj, kaži neću. Bučem, evo ću da te bučem. Da se desi sajno. Ja, Jolek. Aleksa, aj, kaži nemam pelenu. A, neću. Aj, kaži neću. Da vas pusti. Neću da mi. Pusti nas. Pusti nas, pusti. Aj, kaži nešto. Aj, kaži nešto, Aleksa. Kaži nešto. Ako vas pridružite sa videa, volite, lajkite, subscribe-te. Ne propustite još videa.